Proteklog vikenda svi putavi vodili su u podgorički klub Velvet, gdje je sve prisutne zabavljala Mija Borisavljević. U Velvetu se očekivano tražilo mjesto više, a Mija je dokazala zbog čega je jedna od omiljenih u Crnoj Gori. Iz menadžmenta podgoričkog Velveta i u narednom periodu najavljuju najatraktivnije izvođače domaće muzičke scene, a do tada Mija Borisavljević. Hoće noćas grom u Koprive. A kako i neće kad je Mija posle godinu dana pauze došla u Crnu Goru, u Podgorica, klub Velvet, već je sve rasprodato. Mija, dobro ti nama došla. E pa bolje vas našla. Baš sam stvarno poželjela i obostrana je ta želja. Vidiš, rasprodat je nastup, a ja sam stvarno onako baš željela kad krenem ponovo da radim, da ovaj prvo onako krenem po Crnoj Gori. Velvet je već rasprodat, ima boga mi 3-4 dana. Da li te to posebno raduje? Pa raduje me, i pošto ja u slučajnosti ne verujem, mislim da ste me definitivno mnogo poželeli. Ali od početka karijere Crna Gora je uvijek bila odlična za tebe, odličan teren. Ja tako? Pa jeste, baš zato i kažem, ja ne znam se sad stvarno, da. Baš kažem stvarno da obožavam da radim u Crnoj Gori, ja znam da me ovdje publika mnogo voli, ja se stvarno ošte ne čudim što je to rasprodato. I sinjeć smo radili u Nikšiću, bukvalno su ljudi ispadali kroz prozor, što se kaže, baš je bilo i tamo dobro, tako da uvijek mi je lepo kod vas. Večeras je odličan styling, to moram da priznam. Pa ništa, posebno obična crna. I to ti da kad žena kad je umorna i kad ne zna šta će da obuče, malo crnu haljinu i čao, neke minđuš ovako da napravimo ono kao da ne gledate dalje. Ali Crna Gora zaslužuje ovakav styling, da kažemo. Crnogorci su uvijek, da kažemo, otkidali na tebe. I sama znaš onu pjesmu, otkidam na tebe tvoju. Jest. Jel tako? A ne znam to za Crnogorci, za pjesmu znam. Dobro, ali priznat ćeš se. Da su oni otkidali na mene. Da, ne znam, to oni moraju da... Posebno tokom... Ne, ja to znam. Posebno tokom ljetnih mjeseci i slično. Pa ne znam, eto, ti si rekao. Meni glupo da pričam o tome. Mija, svano linija posle porođaja nikad bolja. Svi te pitaju koja je tajna, ali zapravo, što je suština? Kao zapravo da se nisi, da kažemo, ni porađala. Pa, mislim da se ovog puta mnogo brže vraćam u formu nego posle prvog porođaja, posebno zbog ovih mojih sprava koje imam za vežbanje, to je taj Mija Body Space i to je nešto gde se stvarno rapidno, brzo skidaju kilogrami, tope masti i ostalo. Ja sam već počela da vežbam na tome. Ja sam generalno uvek bila u treningu i odmah sam se posle porođaja vraćala tim svojim treninzima, međutim mislim da mi ovo sad stvarno pomaže rapidno, da će mnogo bolje taj, da kažem, comeback biti sada, posle drugog porođaja. A ono što je interesantno, i posle prvog i posle drugog porođaja, odmah si se vratila. Ne mislim sa što se tiče linije, nego opet na vrhu. Na vrhu, da kažemo, kako to? Mnogima, da kažemo, i propadnu karijere. Kakav je to slučaj? Što se tu radi sa tobom? Ti se zapravo još jača vratiš. Stvarno, što si jes? To mnogi komentarišu. Joj, pa hvala ti puno. Pa mislim, to je do energije i nekako kad neko odluči da digne ruke od sebe i od karijere, onda i publika digne ruke od njega. A ovako kad, pa jeste, ali ovako kad taj neki žar postoji i dalje, ja planiram da se ovim poslom barem još jedno 10 godina, a onda ću poslije da vas malo odmorim. Ja mislim, kad bi se ti porodila još koji put, da bi ti samo pjevala u areni i na Ušću. Slažit ću se. Samo, da, gdje sam? Karijeru, jel? Ne znam, polako. Mija, evo, pročitali smo nešto da si na početku karijere pozajmila, da kažemo, 50.000 da bi snimila album. Danas je to malo drugačije, složit ćeš se. Jeste, sad je malo opala eto vrednost novca, jel to je sad? Ne, danas... Malo im pojela inflacija. Mija, danas cura ili izađe na ulicu, ili, da kažemo, na jahtu i odmah snimi CD. Znači, ne mora da pozemlje ništa. Pa kako to komentarišeš? Pa ja nisam po tom srećenom zvezdom rođena, ja sam morala i da pozovem i da vratim. Što fali i te što se tako snađeš, da ja sam morala to malo teži put. Tako da, mislim, svaki početak je težak. Ja sam nekako znala da ću ja to i moći da vratim i da umnogostručim i videla sam da ovo je moj poziv i nekako jedino rešenje je bilo da se to pozovem i da se tako krene. Mislim, šta sam trebala, sedim i da plačem. Tada jahte nisu bile šaktu. Jesu, bile su
jahte uvek, tako da ne znam, kažem ti, nisam ja neko kome to tako išlo lagano. Ja sam za sve u životu morala mnogo da se potrudim. A koja je možda najveća greška u životu? Što se tiče karijere, na početku karijere, što bi možda ova Mija sada savjetovala onoj sa početka karijere, kako da ne, samo sam tebe čekala. Pa znaš kako, na početku bilo je stvarno puno grešaka, najviše iz tog neiskustva. Nisam imala prave ljude oko sebe. Da. Nisam imala u tom momentu dobrog menadžera, nisam imala dobrog savjetnika, nisam imala dobre stiliste, jednostavno nisam imala tim uopšte. Da, da, da. Sama sam išla kroz sve to i sama sam učila na svojim greškama. Tako da eto, možda to i nije sad neka greška ovako kad pogledate, ali mislim da sam se nekako pojavila drugačije sa celim tim kompletnim onako timom oko sebe, da bi to onako mnogo zvezdastije izgledalo, da. I onda bi neki koraci bili mnogo brži, s obzirom koliko ja hitova imam od kada sam se pojavila, mene su uvek htele te pesme i ti hitovi, i mislim da sam nekako trebala u startu da se izgradimo malo drugačije, a ne tako da kažem desno lijevo, dakle. Levo desno, jest. Da, baš upravo. Da li si možda i vjerovala nekim pogrešnim ljudima, da kažem? Ne, mene niko nije ni razočarao, ni prevario. Ja sam prosto nisam imala nikog. Ja sam sve nekako sama. Ja sam čak sama na početku, ceo prvi album i sva snimanja, išla u butike i kupovala garderobu šta će da obuče. Znači, prosto niko me nije ni oblačio. Znači, eto, o tome pričam. Ja nisam imala svog frizera, nisam imala, da. Nego sam išla od ovog do onog, sad nešto mi treba i začet. Nisam se dobro organizovala uopšte u početku. Možemo da znamo gdje je Bojan, možda ono što najviše ljude interesuje. Bojan je sad trenutno sa bratom, Bojanov brat živi ovdje u Podgorici i onda eto malo prije smo bili kod tetke i brata na ručku, a Bojan je ostao sa njim. I dalje, najpoželjniji da kažemo. Kako ti gledaš na to? Pa meni jeste, ne znam, vama. Mija, hoću ovo da te pitam. Aha. Kad ti ne bi bila možda sa njim, sa kojom bi kao koleginica mogla zamisliti? Da li možda postoji neka? Pa ne znam, stvarno, mislim da uopšte ga ne bi mogla zamisliti sa koleginicom. Pre s nekom odbojkašicom, pošto ima 2 metra. Ne znam. Ali Bojan je samo tvoj, ili tako? Pa ne, valjda, ne znam. Pitaću ga posle. Ne. Ja se nadam. Da, definitivno, ja da. Samo tvoj. E, pa sad ćemo da pitam, evo ga. Evo ga? Evo ga, stvarno. Bojane? Ne. Bojane, da te pitam nešto. Nisam znala odgovor na pitanje. Da li je Bojan samo? Da. Mora proći ovu, da nema kuda druga. Evo, Bojane, da moraću da evo, nisam se na kliku. Evo, Bojane. Nisam znala odgovor na pitanje da li si samo moj. Šta da li sam? Da li si samo moj? Pa mislim, nisam samo tvoj. Mami, ni tati, ni Emi, ni Tej, ni... Viš koliko žena imam u životu? Ne, ja sam je postavio pitanje. Dobro, neću. Nek ide, važi. Mija, i ono što su me svi pitali kao najzanimljivije pitanje, pitaj Miju možda kojoj bi koleginici, evo da ne kusrećimo, prenijela taj pelcer za trudnoću. Pa ima ih puno. Mogu možda pomoći. Marini Visković. Nemoj nju, ona je sad najluđa, ikada, je njena najluđa faza u životu, nemoj sad da je kvariš. Možda bi, na primjer, Milici Todorović. Da, i ona to samo i sebi priželjkuje. Ja? Da, nađe neko pravo. Da. Onda, joj, ima ih puno. Super, drago mi je za Katarinu Grujić i za Maju Berović. To je baš onako cool. Koga ćemo još? Bojene! Pelcer, da. Lift je gore. I Mija, planovi za naredni period. Radno i samo radno, ali tako? Pa, možda neka nova pjesma ili nešto? Jeste, ima, gotova je završena pjesma, samo spot sad treba da se snimi. I planovi su, eto, nastupamo, radimo to, taj naš fitness, radimo i prodaju sprava i treninge tamo u Beogradu i to nam stvarno super ide. I angažovani smo i oko dece i svašta, mislim, baš nam je onako ispunjen svaki dan. A večeras najbolji nastup zna se, gdje mi ja, u Velvetu. Jeste. Propratit ćemo. Naravno, dođite.